sa nama je Đure Mornar, dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Sin moj je dobio žuti prsluk pre neki dan u školi, neće da ga skine. To su kao dobili besplatno, on kad čuje da je nešto besplatno, to je još kao poklon, je sav srećan i to je ono što ima one dve štrafte koje se vide u mraku kada prelaze ulice. Dovezujem se na kolegu Ivana. Sad, taj isti žuti prsluk je obukao lider Dveri, Boško Obradović, da bi se bolje čulo kad govori u Skupštini, da bi obratili pažnju na njega. Koji smo trik marketinški izostavili da možemo još da očekujemo? Nose nošnju, nose žute prsluke, nose... Jel ima još nešto čega se nismo dotakli? Pa što je te žuti prsluk, valjda neko najjeftiniji, pa ga zato... Džaba je. Bravo. To je rešenje. Ali, gospodine Đuro, vi ste... I mora da ga imaš i u kolima, ja mislim, kad menjaš gumu, da obučeš tako da... Pa možda je čovjek menja gumu pa utrču u Skupštini. Nešto što je jako lepo i zaista čestitke sa moje i Jovanine strane. Dakle, izdali ste knjigu London. To je jedna ljubavna priča, ali svi se u današnje vreme bavimo pitanjem ko smo, šta smo i gde smo, je li tako? I uglavnom nalazimo neke mentore, učitelje ili duhovne, sveštenike i tako dalje, tako dalje. Vi o tome pišete ovde dosta, je tako? O čemu se sad radi, malo nam otkrite? Pa to je roman koji je pisan dosta ranije, objavljen je prvi put pre nekih 15-16 godina. Ovo je sad novo izdanje u Laguninom izdanju. Malo je dopunjeno. To je neka vrsta onako baš kultnog beogradskog romana, bar iz tog perioda. Bio se brzo rasprodao i neki ljudi su ga baš volili, baš iz onog rock milija. Pa neki je tamo 90 i tako neko. Vesele 90. Pa je. Činjenica je da se tad narod nalazio, družio, čak i zabavljao na osnovu toga šta slušaš. Videli smo prošle nedelje da je arena bila krcata nekih ljudi koji su, sad to zvuče patetično, doveli decu i tako dalje, ali je Bajaga napravio haos. Koliko možemo da računamo na taj duh Beograda kada kupimo ovaj roman? Pa eto, Bajaga je baš moja generacija, s njim dosta i družio i radili smo zajedno i neke ploče i tako dalje, to on mi je baš drugar. A upravo je ovo što piše u tom romanu nešto što smo mi na neki način živeli slično. Ja sam imao te prijatelje koje sam opisivao u tom romanu, koji su svi mahom bili zaljubljenici u neki duhovni svet, ali duhovni svet koji je tad dolazio sa zapada. Mi nismo tih godina znali šta je to I Ching, šta je kabala, šta je seksualna magija, šta je homolje, šta je magija, šta je religija, šta je srpstvo, šta je... Šta ste znali? Mislim, ništa nije bilo. To su tek tih godina počele da stižu te knjige i da se objavljuju, recimo, Castaneda, kog smo svi obožavali. Jer po vama sve to što ste naveli ne donekle povezano? Svi tražimo neki unutrašnji mir. Sve je u tom romanu objašnjeno na taj način kako su ti ljudi živeli kroz taj period, čitali takve knjige, verovali u neke spiritualne svetove, nisu bili mnogo zainteresovani za materijalni svet uopšte, nego za duhovni. To kad se sluša muzika iz tog perioda, ne znam, EKV, vi ćete vidjeti da je to potpuno neki drugi svet, nije uopšte ovaj o kome mi pričamo najčešće, koje su 90. donele, to je neka socijalna priča. Ne samo 90. Činjenica je da Beograd jeste metropola, ali da funkcioniše po podeli jednoj osnovnoj, da tu postoje dva sveta. I jedini problem dolazi kada se ta dva sveta ukrste. Jedan svet jeste taj nematerijalni duhovni, koji se 90-ih nazivao padavičari i ovako i onako. I postoje ti ljudi koji su sebe poistovećivali sa onim što su stekli, na ovaj ili na onaj način, što brže to bolje. Koliko se sada tičemo tih podela unazad, šta smo odatle naučili i da li se vraćaju, pošto svako vreme ima svoju renesansu, da li se vraćamo u 90-ima u tim podelima među mladima? Pa ne, nema tu problema, uvijek postoje neke podele. Ideja, mislim, ovaj roman govori zapravo o nekoj vrsti inicijacije, to je neka duhovna priča, duhovno rastanje nekih mladih ljudi u Beogradu, nešto što je potpuno spiritualno, što vodi u druge svetove, kao što recimo religija vodi ljude u druge svete, tako u to veruju, tako oni veruju u ljubav kao u nebesku kategoriju, već neke stvari koje ih premeštaju u druge svetove spiritualne. I on je napravljen po modelu Sidarte, to je čuveni roman Hesov, koji čovjek živi zanimljiv život. Sidarta ima učiteljicu ljubavi, pa onda postane biznismen, postane veoma bogat, pa na kraju sve to baci i ode
u manastir i završi život. Gospodine Đuro, ja moram da vas prekinem i da vas pitam kako ste vi pronašli i da li ste pronašli svoj unutrašnji mir i odgovore na sva vaša životna pitanja? Je li to ovo što je dopunjeno? Ja sam pronašao taj mir odavno i sve te odgovore, ali je nesklad toga što čovjek pronađe i ono što mora da faktički živi, tako da je život je nešto drugo, a ono što čovjek unutra nosi je nešto drugo. Ali to unutra može da... Ali jako je dobro da čovjek napravi tu neku unutrašnju, kako bi rekao, opnu energiju koja ga čini zdravim. Jer ovaj svet je takav kakav je, on može bude najlepši. Sad mi da živimo u idealnom nekom društvu, ne znam da li je Amerika idealna, ali mislim neka bogatija zemlja recimo ili neka baš teško siromašna. I sad kad je teško siromašna zemlja, društvo ljudima je teže, naravno će više se okrenu duhovnim stvarima. A ovi koji su materijalni, oni prednjače u tim materijalnim vrednostima i onda je taj sklad u stvari zanimljiv. Mislim da čovjek treba pronaći ravnotežu pa lepo da živi. Kako ste vi pronašli tu ravnotežu? Želim da vas pitam, jeste verujući ili... Komplikovano. Jeste komplikovano, kažu rad na sebi i najteže. To je ono što me prvenstveno vodi, a onda tek verujem u materijalne. Da verujem malo više možda u materijalne, onda bi se više bavio parama i tim stvarima. Ali u principu sve mora da se uskladi. Moram da vas pitam, kad smo već kod toga što nam ne da na duhovno, kaže TV pretplata se uvodi i za štale. To je ono što nas vraća na zemlju. Ne gledaju svi televizijski program, ali su obavezni da plate taksu javnom servisu kroz račun za utrošenu električnu energiju, čak i u slučajevima da se brojila nalazi na farmama. Imali smo problem u kojem su krave davale manje mleka, jer je na kraju jedan čovjek poludeo i uneo televizor u štalu da bi dao smisao tome što plaća taksu. Ispostavilo se da je posle unošenja televizora i puštanja tog programa krave su davale manje mleka. Da li ste vi za to da prvo vidimo ko u toj štali ili kući živi, pa tek onda da se plati taksa, ili je u stvari pretplata, ili je to ipak obaveza svih nas? Jer znate šta sad, ne znam da li, kako da vam objasnim, ja bi dala, pa ja plaćam te stvari, ali znate kako to sad krava, onda u 8 kada ono kreće bela lađa, ne znam, ili me razumete? Pa ne, ja razumem, ali bi volio te odgovorim kao što bi recimo te odgovorio Miloš Crnjanski. On je verovao da su sve stvari na ovoj planeti kao pesnik verovao da su povezane. Recimo da te krave daju mleko zato što cvetaju šljive u Japanu. Ali taksa kad se plati, onda negde u Tunisu neka baba podigne ovako štap i onda to izazove kišu, padne kiša, dovede dobru energiju do Srbije, padne u Srbiji kiša i te krave daju više mleka. To je neko vrsta razmišljanja koja bi rekao... Baba ne digne, šta da, i nađite mir svakako, to vam želimo, a verujem i da kroz vašu knjigu London to može da se... London ili London? Ja samo bih volio da se izbjegne, jer ja kad uletim u te materijalne priče, one su uvijek iste. I na takav... tu priču čovjek već zna unapred odgovor. Znači, kad pročitaš naslov novina, već znaš i odgovor, ne moraš ni da pročitaš. TV pretplata i za štale, tačka. I gotovo. Ko bi se setio ove babe iz Tunisa? Hvala vam, hoćete nam ovo pokloniti, ne? Naravno. To je jako lep roman i mislim, u principu je zaista ljubavna priča, jer on je taj mistik koga deda uči homojskoj nekoj magiji, duhovnim vrednostima, a ona je glumica mlada koja se zaljubljuje takvog dosta divljeg čoveka, tako da... Evo gdje smo se pokazali, bio je malo pre predstavnik košarkaškog kluba Partizan. Zabranili su im ulazak na Kosovo, performans su napravili naši ljudi na Kosovo, tako što su odigrali jednu utakmicu vezanih ruku. Ja im skidam kapu. Fenomenalno. Tako snažna poruka, tako genijalna ideja. Ajde da pogledamo to pa da nastavimo malo u duhu sporta. Možda tu nađemo neko. Pa tu se uvijek nađe. Hvala vam, gospodine Đuro, i srećno.